Tražujem napuštenu kuću mojih predaka, ljudi, uznemirili smo sve pse ovdje po ulici, laju, već nam neko upozorava, bojim se da će da nam pozovu policiju, iako sam tu kod svoje kuće. Uglavnom, pogledajte kako izgleda uopšte ta kuća, snimim, brate, ovo izgleda jezivo. Ja jako dugo nisam bio ovdje, niti iko od mojih bio ovdje dugo. Ne jako zanima šta se nalazi unutra, tako da ćemo to danas da istražimo. Ako vam se svidio ovaj video, obavezno ga lajkujte, komentarišite i subscribeujte se. Mi krećemo u kuću. Ljudi, ključevi su tu da ko gleda ne misli da sam obio kuću i sve je legitimno, moja je kuća. Kako je ovo jezivo, kako se ne otvara? Mislim da imaju dupla vrata. Prvo idu, uff. Au, brate. Au, brate, šta je ovo? Pogledaj ovo, ima katanica. Ključ je inače, ljudi, bio kod mog kuma i on mi je objasnio koji je koji ključ. Uf, paučine, brate, mili. Unutra je baš jezivo izgled. Ne mogu da ubodem ključ. Čak ovaj uđe skroz. Evo ga, kad sam ovdje bio posljednji put? Ima 16 godina, kako smo se preselili, niko ovdje nije bio od nas, samo je kum dolazio. Brate, ovo ko da mi nešto ne da dotak. Šispe? Neće ovo dalje, brate. I ne treba nam više. Ovo nemoj da slumeš. Ovdje, ljudi, pola stvari koliko se ja sećam, fali. Ovaj zid, samo što se, to je plafon, samo što se ne raspadne, pogledaj kako je napukao ovdje i kao da sve više ide ka dole. Ali to je zato što su ove kuće pravljene bukvalno od blata, jer to pre se pravilo sve od blata i to je jako nestabilno. Ovo može svakog časa da se sruši ako se nešto od nede bože pipne što ne treba. Ove ruže su, ljudi, prejezive s obzirom da su veštačke i da imaju kao suze po sebi. Ovo bukvalno kao sa groblja, brate. Ali otkud to u toj kući kad mi apsolutno nikada nismo tu bili? Posle 2007. kad smo se preselili, ova paučina je strašna. Ovdje je neko posuđe koje upravo nije zanimljivo, a... Brate, šta je ovo? Šta je ovo, brate? Ne znam što to dira, brate. Da nekih papira, razglednica, opet sigurno od 33, zato što oni imaju običaj da stalno šalju razglednice kad god idu. Jao, pogledajte ovo, ljudi. Ninja kornjače kartice, ovo sam skupljao pre 2006. Jel to je 2006. godina? Moguće. Au, brate. Imaju dva kuvala, brate, a šta je ovo u kesi ovdje? To kao neki pasulj mi deluje, brate. Oh yeah. I to pasulj, brate, ne deluje mi kao da je ono stara. Deluje mi baš ono kao da je, ako je stajao tu 20 godina, recimo, nemoguće da je u ovom stanju. Mislim, trebao bi skroz da se... Nebim, ajme dalje. Ovdje nas je dočekao još jedan pauk, ima ih milijardu. Snimi ovo, pogledaj ovo. Nešto viri iz ormara ovog. Nešto crno viri ispod ovog ormara, jebote. Zamisli neki leš ili nešto unutra, ja bi pretrnuo od straha. Bukvalno već mi je jezivo, brat, ja ne smijem to da otvorim. Televizija. Muzika. Brate, li ovo je nešto jezivo? Što? Priđi vamo. Jeziva muzika, brate, jeziva muzika. Kao iz dječjeg mjesta. Kao iz nekog dječjeg crtanog, brate. Ovdje se srušio plafon bukvalno, jer je ovo pravljeno od blata. Te stare kuće su upravljene od blata i to se raspada, pazite, ovo ne padne, brate, na glavu još. Pogledajte koliko na što tu liče, ovo će se za 2-3 godine srušiti skroz. Znaš šta je u ekesi, ne? Au, brate, ko zna šta je ovo? Nešto viri iz ormara, a koliko se ja sjećam, sve stvari smo odneli iz ovog, iz ove kuće, sve smo preneli u Mitrovicu. A ovdje i dalje ima nekih stvari, brate. Uff. Ovo je bukvalno
staro, ko zna. Ja mislim ti me poručio gdje, no, prava to da mare, brate. Tu gore ima neka torba. Što misliš da ima nešto u njoj? Ajde, okej. Okay. I ovdje neki kes. Brate, i opet pasulj. Opet pasulj, brate. A zašto pasulj se nalazi svuda po kući? Brate, ovo nisu čista posta bukva. Au, brate, pogledaj ovo koliko ovo staro. Ovo je puno nekih računa, nekih koverti. Možda ima nekih para. Ajme dalje, brate, ovo što se nalazi u onoj trećoj prostoriji. Ti ljudi ulaz u treću prostoriju, tu je bila, koliko se ja sjećam, spavaća soba. Ovo jezivo izgleda. Beli neki cvetovi su zalepljeni na sredinu vrata. Ko zna, zašto su beli cvetovi su da, brate, jesi skontao? Da. Tamo su bele ruže, ovdje su bele, ovo neko cvijeće. Šta je to, što to može predstaviti, brate? U ovoj prostoriji se nalazi ljudi ogledalo kog se ja plašim bukvalno od malena. Pričat ću vam story time čim uđemo unutra. To ogledalo, vidjet ćete, jako jezivo. Ovo ogledalo u meni od malena budi strah. Moram da vam ispričam story time što se tiče ogledala. Kao mali jednom sam se ogledao tu i bukvalno sam iza sebe video klovna. Znači sad to deluje smiješno, deluje, ali ja sam u tom momentu, imao sam 5-6 godina, ne sjećam se tačno, vrištao sam i uvijek kad prođem pored ogledala mislim da će da izađe taj klovan. I brate, niko mi nije vjerovao, niko mi ni dan danas ne vjeruje, ni mama ni tata, mislili su da sam lud. Ali brate, ovo ogledalo je jezivo. Ovo baš kuli izgleda. Brate, paučina na sve strane. U, bratelj, ovo staro, brate, zarđalo. Odvratno, pogledaj. Pogledaj mi ruku. Previše, brate, paučine. Da pokupim prvo prašinu, to jest paučinu. Ovdje se proći, ne može od paučine. O, brate, jel se vidi ovo na kameri? Probaj da zoomiraš na ono dva puta kao. O, brate, pogledaj ovo. Vidimo šta se nalazi u. Inače, očekio sam da će da bude brdo miševa i pacova, ali hvala Bogu, još nijednog nisam video. Pogledaj ovo! Pantalone, druže, očuvane, full! I sako! Me se jebavaš? Ovo dole neću da pipam, jebate, jakne neke. Ali ovo mi je čudno, brate, očuvano, full i kao play samo to. Ljudi, promakao nam je jedan deo u ovoj glavnoj prostoriji koji nismo vidjeli. To su neka vratanca koja su bukvalno stopljena sa zidom, okrećena su belo i niko ovo ne bi primetio, kad bi tu stajalo nešto, niko ovo ne bi primetio. Jezivo deluje. Ovdje se uje, neću ja diram prstom, ko zna šta je unutra. Ali, ovo se jako teško, brate, otvara. Kao da je zapeklo. Nema šanse. Ovo se jako teško otvara. Uf. Brate, šta je ovo, bre? Brate, šta je ovo? Pogledaj, molim te, na kutiji. Kao otisci prstiju, brate, i previše garava i... Vidimo šta se tu nalazi, ja. Brate, ja ne znam. Brate, šta bi ovdje moglo da se nalazi? Ovo toliko jezivo izgleda, ja nemam reči. Ljudi, ja vam ovo ne smijem da okačim, bukvalno banovat će me, obrisat će mi profil. Ako vas zanima šta se nalazi u kutiji, imate na mom Instagramu, tamo me neće sigurno banovati. Šta ja da radim sad s ovim stvarima? Ove stvari nisu uopšte za zezanje, ali uopšte. Ovo ne smije da bude u kući, ja ne znam šta se radi s ovim stvarima. Znate, ovo jako jezivo izgleda. Jako jezivo izgleda, ovo ću da ostavim ovdje, nema šanse, ja ću da nosim sa sobom. Ne znam, ajmo mi odavde, dosta mi je brao više ovih klipova, dosta mi je svega ovoga. Dosta mi je više ove kuće, dosta mi je ovog istraživanja. Ne znam šta bih vam rekao. Opet smo se vrata. Ajde, mi završavamo ovo što prije. Ljudi,
to bi bilo to što se tiče ovog videa. Ako vam se svidio, lajkujte ga, subscribeujte se, komentarišite. Vidite, crkla nam je lampa, skoro je gotova. Pišite mi u komentarima da li želite još ovakvih istraživanja, a to ćemo da vidimo zavisnosti koliko budete lajkovali ovaj video. To je to, vidimo se u nekom od sljedećih videa.